evo ja držim nešto vrlo zanimljivo u rukama. Sad će, nadam se, Dalibor da nam objasni šta je ovo. Liči na kompas. Jeste, to je vastu kompas, kao i u Feng Shui postoje i u vastu kompasi. Postoje 4 kompasa. Konkretno taj što držiš, on je vezan za skladan interijer, kompas broj 2. Znači, na skali od minus do plus 8 treba detektovati gde nam se nalaze određeni elementi. Znači, s pomoći ovog možemo zapravo mi sami u našem stanu da odredimo da li nam je i u kojoj meri nešto na dobrom mestu, odnosno nije. Da, upravo tako. Znači, u principu, meni isto ovi kompasi pomožu, mada ja priču znam manje više na pamet. Ali je zgodno da se nađe konkretno gde staviti stolicu, gde sto, gde frižider, gde peć ili kompjuter. Ovo je za novac, što sada vidimo. To je za novac, znači ofis, kancelarije, preduzeće čak. To je za raspored prostorija ako recimo gradimo kuću ili imamo kuću ili životni prostor, gde koju prostoriju postaviti i one se tretiraju na skali od minus do plus 8. Znači ideje da saberemo, da napravimo prostor tako da kada vastu pokazuje, ovaj vastu kompas da ima mnogo više pluseva nego minuseva, tako da u globalu čitava priča zvuči pozitivno i to je čitava ideja. Da ne budemo u minusu. I ovo je... E, to je kompas 4. Za kuću, okućnicu, baštu koju ima, tako da upravo i to je neki bitan element, jer vastu tretira ne samo kuću, nego i okućnicu, znači plac konkretno. Šta je ovo, Dalibor? To je vastu puruša jantra, takozvana, i ona služi za... Ona se postavlja u centralni deo prostorije, odnosno stana, kuća, šta već tretiramo. Ona radi preko nivoa informacije. To je taj treći nivo koji je ostao neobjašnjen. Znači, objasnili smo elementarni nivo, geometrijski nivo i postoji taj informacijani nivo. Informacijani nivo ili karmički nivo direktno tretira uticaj planeta. Vastu govori o, kao i Džotiš, kao i vedska astrologija i čita vedski sistem, govori o ukupno 7 planeta plus 2 planete senke, Rahu i Ketu, znači glava i rep zmije. I onda se pomoću ovih jantri taj informacijani nivo niveliš, znači konkretno. Ova priča je takođe vezana za tu indijsku astrologiju ili Džotiš i upravo pomoću ove priče mi možemo da napravimo čart ili kartu, natalnu kartu našeg prostora. Onda kada preklopimo te dve karte, znači našu natalnu kartu, astrološku sa prostornom kartom, da kažemo astrološkom, u kome živimo, onda dobijemo vrlo, vrlo složenu, kompleksnu priču, jer postoji sada odnos tih planeta, neki su prijatelji, neki su neprijatelji, neki su neutralni. Znači onda tačno možemo da lociramo i da vidimo gde smo mi u cele toj priči. Znači kako te planete utiču na nas i koje je, znači da li pozitivno, negativno i kako prostor urediti prema tim uticajima. Znam da držiš predavanja, da podučavaš ljude upravo vastu filozofiji, nego me prosto zanima jedna druga stvar. Koliko ljudi kod nas te angažuju u smislu upravo uređenje prostora, gradnje nove kuće ili ne znam čega. Neretko čujemo da holivudske zvezde prosto bez takvih stručnjaka ne žive i da im je to jako bitno. I generalno, koliko su ljudi kod nas svesni koliko je ovo bitno za njihovo i fizičko i psihičko zdravlje? Pa ja bih rekao da je vrlo, vrlo bitno zato što je prostor nešto što nas prati tokom celog života. Znači, baviti se prostorom moramo, hteli mi to ili ne. Znači, ono, otresti prostor i misliti doviđenja je prosto nemoguće. Tako da smo na neki način primorani da se bavimo energijama prostora. Što su bolje energije, to više možemo da popravimo, da izvučemo te aspekte životne kao što su ljubav, novac, sreća, duhovnost, zdravlje, odnosi, komunikacija.